Na početku svakog treninga trčanja obavezno radimo zagrevanje. Cilj tog zagrevanja jeste da se sad na jednom psihološkom nivou polako izmestimo iz svakodnevnog života i uđemo u jedno stanje svesti koje je podobno za trening. Na fiziološkom nivou cilj zagrevanja jeste da podignemo telesnu temperaturu, da razgibamo zglobove, da ih podmažemo i da jednostavno na što lakši i bezbedniji način uđemo u sam trening. Sa preskakanjem zagrevanja rizikujemo da tako, pod navodnicima, hladni uđemo u trening i da prouzrokujemo neku povredu. Znači, obavezno radite zagrevanje, ne preskačite zagrevanje pre trčanja.